Ovdje imamo računar Boschov EDC16C3, mada svi u principu Boschovi. Sada ćemo prikazati samo otvaranje računara. Zašto? Jer često se dešava kod ovih računara kad se otvaraju, odvrnu su ova dva vika i onda se uzme šav ciger i nateže se, znači da se podigne poklopac. Međutim, ovde je lepljeno svugde okolo i dešava se da neka poluga ili šav ciger ili šta li već u nekom momentu uleti unutra u elektroniku i nešto pokida. I tek kada otvorimo onda vidimo šta smo uradili, znači to vam iz iskustva govorim, to je kod većinom ko to tako radi, a većinom svi tako radimo. Postoje za ove računare specijalni alati koji otvaraju ovaj poklopac. Sad, nisu nimalo jeftini dok se nabave i mislim, koliko imate, nemate baš svaki dan ovo da otvarate, ali u principu pokazat ću vam jedan način koji je veoma zanimljiv. Znači, kada se odvrne ovaj vijak ili šraf ili kako već, njegov originalni, sada ćemo ga izmeriti, on je 3 mm, ti su znači vici 3 mm, a izmerit ćemo ovu rupu od aluminijumskog poklopca, ona je 4,5. Znači kao da je već pripremljena za kada urezujete navoj od 5 mm, 4,5 je rupa. Znači šta nam to, onda nabavimo na primjer ovakav ili ureznice ili može čak i ovako običan jedan šraf ili vijak od 5 mm koji će sam ovde narezati sebi u aluminijumu navoj, ali pošto je rupa ovde 3 mm dole, znači čelo će udariti u tu rupu, neće moći da prođe, a ta rupa je u kućištu ovoga i krenut će da odvaja ovu ploču prema gore. Znači to je kada bi uzeli ovako i krenemo da urežemo navoj i to ćemo ostaviti tako i krenemo za svaki sledeći. Ovde bi još bilo dobro, pošto je ovde sve lepljeno, bilo bi dobro ugrijati što više ovu ploču da bi se to što lakše odvojilo. Tako. Ovde se već vidi da je otvarano, znači to će nam biti mnogo lakše. Tako. Možemo znači i polako grijati, pogotovo ovaj ovde deo, pošto ovde veća površina. Dok grijemo, ovde ćemo skinuti zadnji vijak ili šav. A ovdje ćemo zagrijati da nam što lakše se odvoji ploča. Kada dobro ugrijemo ovo okolo, krenemo polako ove šrafove da zavrćemo, vijke. I tada dolazimo do ovakve situacije. Nekad čak i nije potrebno ni grejati, ali ipak ovaj deo ovde se zalepi i da bi se odlepio od ove ploče, to je najveći problem. I posle toga se izgura i ovaj deo ploče i imamo situaciju da možemo da pregledamo u kakvom je stanju sam računar. Traže se hladni lemovi ili nešto ako je baš izgorelo, što bude jako retko. Ovde se vidi trafo koji pravi visok napon za dizne, jer izlazni napon za dizne je negde oko 110-115 volti, znači ovo ovde je zaduženo za pravljenje tog visokog napona koji je potreban za svaku diznu da bi ona
radila kako treba, taj deo treba dobro provjeriti. I često se dešava, ako baš ne možemo ništa da pronađemo, znači čak i da, evo ovde se vidi, možda ovo neko pre nas i pokušao da otvori, pa se vidi, samo malo da, ovde se vidi kako je šrafciger prošao i hoće da ošteti ove ovde elemente. Evo dokle je došlo, sva sreća nije otkinuo, ali često hoće otkine ove kondenzatore, otpornike. Ovde je najčešći deo tog uletanja šrafcigera, jer ovde se, ova površina ovde je malo nezgodna i to može da dođe do toga. Uglavnom, čest kvar posle 10-15 godina uvek i postaje i ovaj BGA čip, koji od toplote i vremena ove kuglice ispod postanu kao naranđina kora, i ako je to se mora prelemiti i onda je moguće da računar i proradi. Uglavnom, neću vam pričati sad o samoj opravci ovog računara, nego samo mi je bio cilj da vam pokažem kako lako i na jednostavan način može da se otvori ovaj računar bez uništenja i bez specijalnih alata.